svi oni koji su pričali da nekog vole, nebitno prijatelje, onog s kim su, su napravili tim ljudima najveće probleme. Razumeš li me? Kao, voliš ti si našo prijatelje, ovakve, onakve, razumeš? Na primer, i onda kažeš, ma koji će mi kur? Kad je Dalila to uradila? Kad je ona je onu Alex mučenu, jebala joj majku zato što matora složi fadzu, nije joj dobro zbog Alex. Ona joj jebe majku. Sećaš se? Da, da. Pa kad se matora pomiri, ona prećuti sve što su razmenili reči i bude dobra s njom. Razumeš li me? Nju to za Anđelu skače ovde, oči bi izvadila. Boli nju kurac što je ona dobro sa Matejom, ako je Mateja bio loš prema Anđeli, pošto je zagotiv. Razumeš li me? Da, da. Za mene nema šta da skače, druže, ja znam, ja mogu sa svima njima zajedno. Ej, ovdje kod Dalile, reci nek ti da, da sam ja rekao. Mora biti, ako nema kruh, ima tost, reci da sam ja rekao, nek ti da. Ako nema, traži od Frana. Razumeš? I mi nabijamo nogom ljude koji, ti to jest, ljude koji te vole, a vamo sediš ljudima za... Onda gledam, pa ja se nisam prvi naš ono, u ljudi o kojima imam dobro mišljenje, koje sam zagotivio, koji su mi dragi, koji sam zavolio, ja se nikad prvi nisam ogriješio te ljude. Nikad sebi nisam dozvolio da nekoga ko mi je drag, koga volim, za mene si, vidi, ja ako te volim i kad si u krivu, kako da ti kaže, moj si, neko si meni blizak. Da, kažeš, ali ne diraš. Znaš ono. Evi ga. Već 100 puta i u krivu nekom momentu. Ja ako te ne mogu obraniti, mogu barem da budem neutralan. Pa da čutim. Čutim. Pravim se budala. Ej, vidi. Pravim se lud. Ne znam, nisam upućen, nisam... I onda kažem tebi sa strane, čuj, da. Vidi, nije. Razumiš. Meni je najlakše, ja sam ovog Osmakšića, kakav god da je u nekim stvarima, je monstruozan. Ja sam ga zavolio, drag mi je ovo ono. Meni je najlakše se napraviti pametan i ustati se i reći, naš ovo ono. Rađe ili da šutim ili da smenim situaciju, kaže njemu sa strane, dečko, ti nisi normalan. Ti si bolestan. Ti ne znaš kako to vidi. Ja ti kažem, neko ko ti ne govori iz teorije, nego iz prakse, jel je to prošlo, jel sam prevalio preko svojih usta najgore moguće riječi, najgore moguće postupke. Razumiješ? Kažem ti iz svog iskustva, radiš sebi kaos. Da. Ma katastrofa. Ne, nego na tebe. Vidi, ti imaš to, na tebe mnogo umeju da utiču mišljenja, ne kao mišljenja u smislu da sad tebi promene mišljenja, nego ti posle to razlažeš, tumačiš i odeš u tripičke lepe mate. A ljudi to znaju. Ja nemam u mene sad, moja situacija se znači kod je bilo pred 10 minuta. Ali ljudi... Ja to primim srcu. Ali to se vidi i ljudi to... To se vidi. Ja bi ovu žvalonju sad uzio i razbio imam glavu staklo. Razumiješ? Kao da je bilo pred 10 minuta. Kao da je bilo pre 10 minuta. A ljudi to znaju i ljudi to vide i onda ti tako ubace u glavu to ovo ili ono i čao. Isto tako kad se osjetim da sam kriv, opet i sebe nalazim sad u situaciju. Aha, Filipe, ti si ono, vamo tamo, ja vidim on preko obezbeđenja gleda mene u pušu i on i ovo ono. Ali opet ja sam prvi njega opsovao u sobi. E, tu krivim sebe. Znači, tražim vraga. Prvi opsujem i onda se čudim što neko meni uzvrati opsujima. Pa ja nekom opsujem oca, pa neko meni opsuje sestru. E, u toj situaciji 100% sam kriv. Da. Nema šta. Da, da. Stopo, meni kad je DJ spustio mozgu, rekao, boli me kurac, ja ću šta ostavljati, šta ja hoću. U tom momentu kad mi je to rekao, ja se okrenuo i otišao. I ti si u pravu generalno. Pa da. Razumiješ? Kuda da meni sad dođe neko i nalaže što ću ja večeras, kako ću odgovoriti na pitanje? Naravno. Što to boli kurac, kako ću ja odgovoriti, što ću ja reći? Ma ti si kriv u razumiješ. Tom delu. Si ti kriv zato što ne treba da piješ i to je to. Posebno zadnja 3 mjeseca neš umret, druže. Ali možeš. Ali možeš poubijaš pola porodice, možeš da odeš u zatvor i možeš da ostaneš bez dinara i zadužen. Da dođeš sledi, sam misli da dođeš sledeću godinu za džabe ovde. Znaš kad ja mogu biti? Ja mogu biti kad sam siguran... Da ne postoji mogućnost. Da ne postoji mogućnost i da
Ja već sad već vidim, vjeruj mi, ono što ja nisam shvaćao ni prošle godine. Ja prošle godine, Marko, odem na žurku, stvarno napravim haos. Drugi dan porodični priča sa meni, ovo ono, ali izbilja sam napravio haos. Ja drugu žurku dođem pijano sobu, smijem se, sprdam se, dijelim pare. Kažem, baš se sjećam kako je bilo prošle godine Nataša Rada, ne znam otkud je, iz Kragujevca ili negdje. Ja kažem, evo je Nataša Radan iz Kragujevca, ovo ono, moja crkvenica. Oni to okrenu drugi dan. Ja omalovažavam, naš, ja ovo, ja ono, kako god nije dom. E, ja nisam konto, mene to jebalo, kako sam stalno kriv. Bio dobre volje, bio loša volje. Dalo ovo, rekao, ono, rekao. Naš, ono, bio rekao nešto za Kristijana, oni to predstavili Kristijanu totalno drugačije, da sam ja njega isprozivao. Nešto za kineske zidove, za ne znam ti šta. Meni Kristijan bio pošteniji od svih ovih ljudi. Mm. On je sa mnom znao, on bi mene pijanog pustio, ja sam znao nekad biti bez obraza, možda i prema njemu. On bi mene pustio ono, drugi dan bi me naprao. Trijeznoga, naprao bi me, ko konja, razumiješ, i posio bi me, razgovarao bi sam, znao mi je... No dobro, Kristijan uvek ima, uvek je znao, tete, pa nije lud, jebote. Znaš, ono, točno nije čovjek lud, zna. Čovjek zna. A sve jednog, i prošle godine i ove, budimo realni, jednog po jednog svih bi nas poslagao. Hoćeš fizički, pa razumiješ, ovako, onako. Čovjek je znao, točno, aha, pusti ga. Takav sam, kad sam pijan i ovo... Ma šta je, on sve prošao u život, njemu ovo bilo sprdo sa s ljudima. Da, točno, on je znao sam, ja bi njemu drugi dan spustio glavu. Čovjek me napere, tad kad sam pijan, jebi ga, naš. I u afektu... Šta je sve, Kristijan, prošao, druže, njemu ovo bilo smejurija, druže, da se sprdo čovjek ovdje. On meni, on napravi nešto, znaš, ovi ovako, znaš, on meni nabigne, ja ću da umrem od smeha. Tomović... Vidi u najgorim situacijama kad smo bili, ja ruku na srce da stavim taj čovjek da je mene tio istjerati iz ove kuće, istjerao bi me kad je god tio. Pa no. Kad je god htio. U onakvim stanjima kojima se bio da. Kad je god htio mogo me, svaki put je povukao ruču. Svaki put je povukao ruču. Išao bi na svađu na nešto, nije tio da me, jel je znao, vidio je u meni budala, došao prvi put u reality, ovo ono, temperamentan. Srčan, ovo ono, vama napravit će se... Malo bocneš, naložiš, da, pa se povučeš. Da, znaš, ono, točno je. Dobiješ reakciju i ajde, zdravo. Ja se najviše zamislio tu kad je on meni rekao, ja tebi najveći udarac koji sam ti zaduto, ti je Mina Vrbaški, kad sam te pogurao u taj odnos, u tu vezu. Ja sam ti se tako osvetio za ono tvoje skakanje na mene. Kaže, u realitiju si nemaš ništa toga, kaže on, ja bi te imao na duši da sam te istjerao onda u garderoberu kad si mi se unuo u facu ili negdje. Ja mu se unuo u facu, ja kaj najde jednu mi ružno reci. Stvarno da mi je čovjek rekao, ja ga udarim, on se nasmije, boli ga kurac konjina od 100 i nešto kila. Razumiješ, jebe mu se za jedan udarac, a ti Filipe kući. I svaki put me naš ono, ispoštovo i... Jebi ga. Ema, bolji bili 100 puta ljudi nego ove sezone. 100.